Južni vetar duva jako, gdje si pos... U svakom slučaju, da, izbacujem pesmu, plan mi je bio da izbaci pesmu ovako, samo onu drill. Znate onaj moj drill što sam vam pustio, nekada davno? E, plan mi je bio da izbaci tu drillčinu, da pokidam, i brate, skontao se sa Avramovskim i ono, došli do toga da je realno gaz da izbaci tu pesmu za Južni veter, jer baš ono upada u tematiku. Da se pregasiram, 200 bura, znači, znate ko je tata? Ovde je tata, gledajte ga, tata! Pokaži 20 sekundi, neću ništa da vam pokažem, ljudi, tako se likuju pesme, tako što pokažeš 20 sekundi, pa još 20, pa nekome pošalješ, niko nema pesmu sem mene. Tako da, kada izlazi pesma? Treba da je snimim sad u narednih nekoliko dana, idem na sastanak za spot sredinom nedelje i odmah radim dalje, pun gas. Kako se zove, nadam se da će izaći pesma ono fazon ne svećene, one tamo ili one, znači za 2-3 nedelje je plan da izađe pesma, moj plan sad, da ću se uklopiti sa svima, nadam se, to će biti gas, znači se ono i stavim Južni vetar u tekst, Južni vetar duva jako, gde si pošao bako, milion pregleda za dan, buraz, GG.